Što se tiče dosadašnjeg rada, mogu da istaknem učestvovanje u okviru Dečje nedelje, gde smo htele da predstavimo centar i da radimo sa učenicima iz osnovnih škola, tako da je kroz radionicu prošlo 69 učenika prošle nedelje. Takođe smo organizovali radionicu za korisnike Centra za socijalni rad sa kojim sarađujemo i koji koordiniše našim radom. To su bila deca i tema radionice je bila digitalno nasilje. Sem edukativnih radionica, svi građani u našem centru mogu da dobiju usluge psihološkog savjetovanja, psihološke podrške, jer svesni smo da je porodici itekako potrebna pomoć, naročito da sada u ovo izazovno vreme kada još uvek traje COVID.